Sa Milovanom Gavrilovićem, predsednikom udruženja Lovaca Bukulja, razgovaramo o trenutnim aktivnostima. Trenutne aktivnosti Lovaca Bukulje, odnosno Lovačkog udruženja Bukulja, je lov srndaća. To su aktivnosti koje su počele 15. aprila i trajeće tamo do kraja septembra meseca. Imamo pripremu gulašijade 1. juna, to je jedna ovako zahtevniji posao. Već smo krenuli u aktivnosti po tom pitanju i to je 1. juna, znači početak je u 9 sati ujutru. Skup je takmičara koji će se takmičiti u kuvanju gulaša i to će trajati do popodnevnih satova, časova do 15 sati. Kako i ko može sve da se prijavi za gulašijadu? Za gulašijadu mogu da se prijave ljudi koji imaju dobru volju. Prvo to, treba da imaju volju da žele da kuvaju gulaš. Naravno, to je osnovno, a drugo i da imaju vremena da odvoje da bi mogli kuvati. Sve drugo će biti tu na licu mesta. Da li ćete im vi dati materijal, da tako kažem, za gulaš ili... Za kuvanje gulaša ćemo obezbediti za svakog učesnika meso od divljači. Znači, kogod bude se prijavio, imaće po 2 kg mesa divljači za kuvanje gulaša i naravno tu ćemo ispred Lovačkog udruženja Bukulja kuvati za građane, znači posetioce te gulašijade. Kuvamo gulaš kao i svake godine, koji je tradicionalno besplatan, znači gulaš, salata i hleb, dok će piće korišćeno iz restorana, ko hoće da pije morati da plati. Kakva su iskustva, koliko učesnika je bilo prethodnih godina, ovo je već tradicija? Tako je, ovo je već tradicija. Prethodnih godina bilo je nešto, prošle godine konkretno govorimo, bilo je nešto više učesnika nego prethodnih godina i očekujemo da će ove godine biti još nešto više učesnika u kuvanju gulaša. Znači, može svako da se prijavi ili samo članovi udruženja? Svako ko želi i voli da kuva gulaš može da se prijavi, znači svako je dobro došao. Znači, dobru volju, možda od nekih specifičnih začina, a ovde će ih čekati meso. Tako je, ovde će imati prostor gde će kuvati, imaće drva za loženje i imaće meso 2 kg po svakom učesniku, 2 kg mesa od divljači. Hoće li po običaju biti zatvoren ovaj deo ulice kod Lovačkog udruženja? Očekujemo da hoće. Prošle godine je bilo malo problema po tom pitanju, pošto je rađena glavna ulica, pa je bio saobraćaj usmeren. Svake godine je bila zatvorena, sada smo podneli zahtjev opštini da nam to odobre i ja očekujem da će to biti rešeno pozitivno. Još jednom da pozovemo sve zainteresovane da dođu i da se prijave ili na licu mesta mogu da se prijave 1. juna. Može na licu mesta 1. juna, znači nije neophodno ranije nikako prijavljivanje 1. juna do 9 sati da se prijavi tu. Od pola 10 ja mislim da će početi kuvanje, odnosno loženje vatri i naravno posle kuvanje gulaša.